Ekipa, ja bih volio pitati opet ponovo jedno pitanje. Zvao sam ranije, ali niste odgovorili baš ono na pitanje. Pa sam dobio koga ono, Slobodno mi postavite pitanje, da. Laki, slušaj samo. Kaj, jeste se vi napljugali u neke, ono fakat djelujete čudno neke. Pa jeva gledamo, napušili se trave, jeva, već su nam trepa, već se ovako roletice spustile. Alo? Da? Ševu mi dajte. Evo, tu je. Zvonko, Ne, nesto. toliko si odvratan, Pa vidi se ga. nikad nisi jebo. Pogledaj kakva su ti uha, kak te nije sram da si tu na televiziji. Izađi van iz studija, ajde. Beži, nećete gledat tu. Kaj se to zešća, to... Ne znam. Ne znam. Ne znam, mogu da sad ga jedan druga. Pa dobro, snimamo se, ja ti mene, ja tebe snimam, ti mene snimaš. Kako? Pogledaj me. Ma to je to. Snimamo se. Toko u pitanje, tako budemo odgovarali. Sad i neko opet mene za... Tebe... Tanker, Molim? ja sam Baraba, prezivam se Malna, dođite u Pesnicu, ljubite me u Guzicu. A možeš doći, dakle da, niko te ne brani. I dragi gledatelji,